Evo, počela nam je sezona, ja sam skarabuđio ovdje neku biciklu od 2 bicikle u suštini. Našao sam ono što mi treba, znači lagan ram, 28 inča točkove. Napravit ću neki gravel, trekking, nešto u tom smislu. Tako da danas idemo na prvu vožnju, imamo nekih sati vremena otprilike u jednom pravcu i sat u drugom. A ćemo da vidimo kako se ponaša na putu i onda šta bi trebalo sve da promenimo ili naštelujemo. Ali u svakom slučaju ide gravel upravljač, to zasigurno, a ostalo ćemo da vidimo.